Znači, negdje oko 13 godina u samoj opštini. Ako bi me neko pitao kada mi je bilo najteže ili najkomplikovanije i tako dalje, mislim da bi izabrao 2014. i 2015. godine. Razlog što kažem to jeste celokupna zbivanja koja su bila krajem 2014. godine i početkom 2015. godine, a to su ta politička zbivanja. Znate kako, kad u jednom trenutku ljudi misle da na neki preći način, nekom prečicom dođu do vlasti, dođu do nečega, ja bih rekao čak i na silu da upotrebe, onda je to mnogo teško i mnogo komplikovano da sa takvim ljudima se dođe do nekog rešenja. Znači, to se dešavalo krajem 2014. godine i početkom 2015. godine. Znači, svi smo svedoci svih tih pritisaka koji su vršeni i mogu da kažem da su to bili najteži trenuci u tom nekom mom parlamentarnom poslu koji do sada sam radio. I rad sa odbornicima nije toliko bio težak koliko je bio taj partijski deo, odnosno pritisci od strane pojedinaca. Mi smo gore u vrhu, mi treba da budemo i dole i tako dalje. Uz sve ono objašnjenje da je svaka partija jako onoliko koliko je dobila na izborima, ja to govorim i za same nas i za sve ostale. Znači, to je u celoj državi, ali to pojedinci nisu hteli da shvate. Hteli su pošto poto da iskoriste neke momente, da li kupovinom odbornika, da li pritiscima odbornika, čak bili smo i svedoci toga da su vršeni pritisci, pretnje i tako dalje. Znači, svega i svačega je bilo, samo da bi se došlo do nekog cilja. Nije se uspelo u tome i pored onih zakazivanja sednica vanrednih i tako dalje. Znači, ali se nije uspelo u tome jer postojala je ta jedna uvek stabilna većina i ljudi koji su razmišljali. Tako da, došli smo do ovde, dokle smo došli. Samo još malo tu. Ono što je bilo važno, to je da ste imali pouzdane ljude ipak, koji su vam verovali i koji su odbijali određene, ja to pouzdano znam, o tome nikada nisam govorio, ali koji su odbijali različite pozive, bilo je različiti pokušaja, međutim, čak sad vidim da su se neki pokajali s obzirom na to da su promenili dres, ali imam utisak da ste mnogo vremena potrošili razgovarajući sa odbornicima i presednica. Upravo je to bilo to, znači, to je bilo jedno iscrpljivanje, jednostavno da kažem tako, gde smo vodili neke razgovore, ubeđivanja i tako dalje, zašto to neko tako radi, zašto, čemu to sve služi i tako dalje. Služili su se mnogi iz tih, da kažem, drugih stranaka sa lažima, obećanjima. I verovatno ih je to povuklo da će postati ovo, da će postati ono i verovatno ih je to, kažem, povuklo da tako se i ponašaju. Sad, ja ću reći jer kao novinar nastavim da imam što više informacija. Imam informaciju ili nezvanično znam da neki od tih ljudi apsolutno nikakvu podršku nisu imali ni od vrha stranke, niti pak od onih za koje su mislili da će im pomoći. S obzirom na to da se radi o jednom konglomeratu različitih stranaka. Tome ću dodati još jednu stvar, na šta imam ili nemam pravo, da u samoj toj opoziciji i oko te opozicije bilo je ljudi koji se nisu slagali sa načinom na koji su oni pokušavali to da urade. Vi sve znate. Pa tačno je to, bilo je i jedne... Ovo prvi put pričamo javno. Jeste, prvi put pričamo i prvi put možda tako to nešto u javnost ide. Pa neka se zna. Pa neka se zna, ja se potpuno slažem, jer nemamo šta da krijemo, to je sve bilo što se desilo, ono se desilo. Mi to promeniti ne možemo. To su više po mene bile neke interesne grupe. Više se tu interes gledao nego bilo šta drugo. Znači, želja da se dođe do nekoga cilja kroz neki politički život je bio interes. Ovaj je želao da postane predsednik opštine, ovaj je želao da postane načelnik, ovaj je želao da u okrug ode i tako dalje. Kapetan Bele Lađe. Kapetan Bele Lađe, ne nazovimo kako god hoćemo. Znači, u suštini, to je bio interes sad ili nikad. Sad, odmah, ili neće biti više vremena. Znači, to je išlo do te mere da je to stvarno
bilo svakodnevno pritisci, svakodnevne i pretnje, svakodnevne sve, gde su čak optuživali, da kažem, neki način, nas, da mi to vršimo pritisak na njih, što nikada nismo ni radili, čak su bile neke prijeve i tako dalje, gde je dokazano, gde su ljudi rekli, bili su bar iskreni, pa su rekli, predsednik skupštine opštine nikoga nije zvao, nikoga nije maltretirao i tako dalje. A oni su, eto, hteli da javnosti prikažu da sam ja taj, recimo, koji je vršio pritisak. Pouzdano znam i to da su pojedini visoki funkcioneri stranke dolazili, imali razgovore i govorili im, imate još toliko i toliko dana, ukoliko uspete da obezbedite tu cifru koja je potrebna, srušite vlast. Ukoliko to ne uspete, nemojte se više javljati. Je li bilo tako? Bilo je tako. Mi smo te informacije imali sve, ali ti funkcioneri, neki njihovi, ajde, visoki su funkcioneri, sigurno su im to rekli u nekoj dobroj nameri. Ako vi to možete nešto da ostvarite, što je suština? Ali nisu mislili na način kako su ovi to želeli da pokušaju da ostvare nekom silom, nekom pretnjom i tako dalje. Znači, ako imate program, ako želite nešto u tom vašem programu, da vas neko prepozna i da priđe vama, onda sigurno to napravite. Ako ne, onda nemojte ni da pokušavate. Mislim da je to bila poruka tih njihovih visokih funkcionera. Imam utisak da su ti visoki funkcioneri shvatili, ajmo sad da pokušamo da njih analiziramo u onom dobronamernom smislu. Da im taktika nije bila dobra. Pa sad ne znam ko je bio na kormilu, a ko je bio kormilar, ne znam sad tačno. A i nije ni bitno da na kraju da znamo. Međutim, znači sve to što su želeli. Verovatno i taj vojskovođa koji je bio i dao im neke signale, je gledao i onu drugu stranu. Ono drugu stranu opština Pirot i rukovodstvo opštine, da kažem na čelu sa Vladanom Vasićem kao predsednikom opštine, je uvideo ili su uvideli da ima rezultata, u kom stanju je ta opština, šta je ta opština uradila u svojoj sredini, šta je ta opština uradila za sredinu okolo svoje opštine, znači za region, okrug i tako dalje, pa čak i za Republiku Srbiju, koliko je ona sad već postala prepoznatljiva u Srbiji, pa i šire od Srbije i tako dalje. Znači, verovatno su vagali to, zato ti ljudi iz vrha stranke i nisu vršili direktno neke pritiske, to ne možda kažemo. I bili veoma korektni. Korektni bili, tražili se... U ostalom, u mnogim stvarima, vi ste politički podržali Aleksandra Vučića. Mi nemamo razloga da ne podržimo. Danas je Vučić premijer, sutra ne znamo ko će biti premijer. Znači, za mene je ono ko je na čelu. I imali dobre odnose sa nekim ministarstvima, o čemu ćemo pričati. Mislim da imamo sa svima dobro. Tako je. Zašto sam sve ovo pričao u uvodu? Za razvoj jednog grada potrebna je politička stabilnost i dobra opozicija. Dobra opozicija koja će kritikovati loše stvari, davati dobre predloge i zajedno da pokušamo da iz toga napravimo nešto dobro. S obzirom na to da se mnogo toga dobro dogodilo tokom ove godine, vi ste tu političku stabilnost imali. Nedostajala je, što ja zameram opoziciji, zdraviji pristup rešavanju problema. Odnosno predlaganju da se eventualno nešto korektivno uradi. Ovo govorim potpuno dobronamerno. Znate kako je, ono u narodu kaže, držite lopove. Znači, da je ovo njihovo ponašanje, bilo, kažem, opozicijono ponašanje, kritika. Kritika... Radi kritike. Radi kritike, kritika koja nikada nije obrazložena. Ja ako nešto kritikujem, ja hoću da dam i predlog, šta je to bolje? Šta bi želeo da se promeni? To. Upravo su to bile glavne stvari koje su trebale da imaju u celokupnom tom razgovoru i u nekoj politici, da kažem, lokalnoj i tako dalje. Mislim, to je najmanje bilo prisutno. Pre nego krenemo u analizu godine, samo jedan primjer. Pretposlednja sednica koja je izazvala one incidente i tako dalje, vi ste prihvatili nekoliko dopuna dnevnog reda. Tako je. Što je, čime ste pokazali dobru volju da o tome razgovarate. Oni nisu to do kraja umeli da iskoristi. Nažalost, možda nažalost, ili ne znam kako da kažem.
Pa gledajte, od 7 predloga koliko su oni imali, 5 predloga je bilo prihvaćeno i tih 5 predloga obrazloženo. Znači, oni su dali i obrazloženje i tako dalje. Znači, jedna, po meni sasvim, jedan tok sednice je krenuo kako treba. I nešto što su tražili, da kažem, 600, što im je bilo najinteresantnije, trebalo je nekoga da mi osudimo, da mi se stavljamo u ulogu suda, tužioca ili ne znam čega, ili da uzmemo čoveka sa četkom farbom i da ga ofarbamo i da ga puštimo na ulicu, da ga obeležimo i da kažemo kao nekada što su Jevreji obeležavali, a predmet još uvek u toku i nije rešavano, normalno. A zašto bi mi to radili? Zašto su, ne znam i zašto, je njima to bio cilj da čoveka obeležimo i da ga puštimo na ulicu kao takoga. Kad mi to ne bi smeli da radimo, niti smemo da radimo, predmet u toku, da li će ga neko osuditi? Neće. To se vodi proces, pa neka to uradi. A oni su upravo to želili i tu smo se navodno razišli. Mislim da je to bio jedan od povoda. Mislim da je bila namera već unapred da se jedna takva blokada pravi i da se pravi po mene neki cirkus. Znači, svedoci smo da, pored mojih upozorenja na način rada, poštovanje Skupštine i tako dalje, oni su se oglušavali, pravili su se kao ono nevešti, kao ne čuju ništa i onda su stajali tamo i tako dalje. Mi smo, mimo toga, znači, produžili sednicu, završili sednicu, pa su onda oni rekli ta sednica nije legalna, pa su to poslali ministarstvu resornom i tako dalje i verovatno su očekivali sad otuda neki bombasti odgovori i tako dalje. Međutim, desilo se ono što je i pravedno, a to je da im je to sve odbijeno, da oni potpuno nisu u pravu i evo, sad to više ne spominju, da li su oni u pravu ili nisu u pravu. A ja ne želim uopšte da komentarišem to da li su oni bili u pravu i da sad razlažem to na sednice i to. Mislim, to bi bilo suvišno. Gospodine Popoviću, tokom ove godine, čisto da podsjetimo ljude, koliko je sednice održano, neću vas pitati koliko je tema bilo na dnevnom redu, ali šta izdvajate što je bilo jako značajno i bilo motor za razvoj ovog malog velikog grada? Pa još ću vam reći 6 sednica u toku ove godine. Je li to neki plan? Nije to plan, sednica svaka se planira po potrebi. Znači, ne recimo godišnje, koji su proseci? Pa proseci 6, 7, može i 5 i tako dalje. Zavisi od potreba funkcionisanja opštine. To je u sklopu nekih proseka? Zakonski je možda dovoljno samo 4. Na svaka 3 meseca. Dobro. To je zakonski. E sad, evo u ovom slučaju mi imamo 2 više nego što je zakonski. Jer tako iziskuje potreba da bi opština mogla da funkcioniše. Znači, odelenja razne i tako dalje. Vi kao građani dođete, tražite nešto u vezi urbanizama ili ne znam čega, ali se mora doneti neka ili planska odluka, ili za plan, ili za nešto drugo ili treće. Znači, mora se pripremiti da bi to moglo da funkcioniše u toku cele godine. Zato i mi planiramo te skupštine po potrebi kada se sakupi određeni broj tačaka za koje se moraju doneti odluke. I onda i zakazujemo skupštinu. Ukupno 74 do 80 tačaka dnevnog reda je bilo na tih 6 skupština, što znači negde oko 13 tačaka dnevnog reda po svakoj skupštini, što uopšte nije malo. I mislim da je najglavnija stvar, prvo je najglavniji budžet koji se donese za svaku godinu, pa zatim rebalansi, pa zatim svi oni planski akti koji su donošeni, zatim iz imovinskih odnosa, zatim iz infrastrukture. Ja ne bih to baš nešto posebno mnogo nešto izdvajao da je bitno ili nebitno. Za mene to sve bilo bitno, znači ono sve što Skupština mora donese. Sve što male velike životne stvari. Sve to, znači jedno bez drugoga, jedna velika odluka ili nazovimo je tako velika ili najbitnija, ona ne može da ide bez one male. Znači jedno drugo prati. Znači u toku godine, kažemo oko 80 tačaka, tu je svega i svačega normalno bilo, svakakvih odluka, ja ih ne bih izdvajao, jedna je bitnija ili jedna manje bitna ili tako dalje. Veliki broj budžetskih korisnika, mnogi od njih su se našli na dnevnom redu po ne znam čemu i tako dalje. Pirot je jedan od gradova retkih u Srbiji.
gde funkcionišu javna preduzeća veoma dobro, tako da vi sa te strane neke posebne probleme u radu niste imali. Šta više, donosili ste odluke koje su se ticale, odnosno podržavali investiciono izgradnju, razvoj grada i tako dalje. Pa evo da pođemo od toga prema zakonu, odnosno sad je već maltene zakon izglasano o broju zaposlenih u opštinama. Znači tu se podrazumevaju i javna preduzeća, ustanova kulture, sve ono što se zove budžetski korisnik i tako dalje. Mada, kod nas, u Pirotu, opština Pirot, mogla bi da komplet javna preduzeća izdvoji, jer oni nisu korisnici budžeta. Tako je. Oni rade za potrebe opštine, to što rade, oni fakturišu i njima se plati. Rade po programu. Komunalcu ne dajete van programa, vodovodu ne dajete van programa. Ništa van programa. Jedino KFE, to što je oko toplane, kad bi pitanju kredit. To je učešće opštine, participira u tome delu inače. Znači, svako javno preduzeće, ono što radi za potrebe opštine, znači celokupan interes opštine, ono ispostavi račun, taj se račun plati. Znači, a nema nikakvih subvencija da kažemo, sad mi dajemo komunalcu ili dajemo vodovodu ili nekome drugome, dotiramo za plate ili za nešto. Ne, oni primaju iz sopstvenih sredstava, znači sopstvenog rada, a za one potrebe koje rade za potrebe opštine, oni naplate. Imamo sad recimo komunalac koji održava gradske ulice u toku zimskog perioda, snege i tako dalje, on ne može da ispostavi fakturu sad kad nema snega. Ako bude snega, znači on za ono što je uradio... Samo po realizaciji. Samo po realizaciji. Veoma značajno u svakom slučaju bilo je aktivnost direkcije za izgradnju i tu je Pirot, bez obzira na to što je veoma teško vreme, uradio dosta u infrastrukturi. Pa prvo, mi smo dovoljno sredstava, da kažem dovoljno, ono nikada nije dovoljno, ali onoliko koliko smo imali, mislim da smo donosili odluke o jednom pravilnom korišćenju sredstava i na najbolji način ih raspodelili. To je možda jedna od najbitnijih stvari. Tako da se i ove godine videlo šta je to sve urađeno, pa i prethodne, pa i više, ja ne znam, ni ovih unazad godina. Sad kad bi me pitali šta smo mi to sve uradili, verujte ja da to i ne znam. I ne gledam ja to tako. Smatram da je bitno i treba uraditi. Da li smo uradili ga ili nismo, ako smo ga uradili, dobro je. Ako ga nismo uradili, nije dobro, treba da ga uradimo. Dobili smo kapitalne investicije, dobili smo zatvoreni bazen, dobili smo most na drugom ringu i tako dalje, završen stadion omladine, mnogo toga urađeno i sa ministarstvima i u prekograničnoj saradnji. Tako da je Pirot sa te strane zaista učinio dosta. Vidite, imali smo priliku da slušamo razno razne priče prilikom izgradnje zatvornog bazena, zimskog bazena. Da ćemo kiseliti kupus, to će služiti za to, to će ovako, to će onako. Moram da se vratim na to da je to bio program Republike Srbije, podsticaj građevinskoj industriji i gde je država učestvovala sa polovinom sredstava i ponuđena nam je, uzmite ili ostavite. Znači, da mi nismo krenuli izgradnju bazena, neki drugi grad ili neka druga opština bi to dobili. Jednostavno, mi smo to prihvatili i evo, hvala Bogu, danas imamo bazen koji svi sad hvalimo, ali nema kupusa unutra, nego stvarno se kupamo kako treba. Ja sam prilikom otvaranja jednog od tih koji su kritikovali pre otvaranja da će biti kupusa, pitao da li je poneo rakiju, on me gleda, kaže, što kaže rakiju? Pa rekao, kiso kupus ima sad... Da mezimo. Da mezimo, tako dalje. I sad svi se vade kao nismo mi to tako mislili i tako dalje. Mislim da, eto, nešto, sve je dobro što se uradi po meni. Dve oblasti gde vam je skretala pažnja opozicija, a gde politiku vodi vlada Srbije, su poljoprivreda i zapošljavanje. Vi ste sad podigli sredstva za fond, ali ste tokom godine dosta uradili. Što se zapošljavanja tiče, ima tu dosta podsticaja zajedno sa nacionalnom službom, slobodna zona i tako dalje. Kako je to prolazilo kroz sednice? Pa, čuli smo i na samim sednicama kad odbornici pojedini, odbornici iz opozicije, kritikuju
budžet je potrošački, nije investicioni, nije razvojni i tako dalje. Po čemu oni to tako kritikuju i zašto kritikuju? Oni, ja mislim da oni mešaju vremena. Vreme socijalizma, komunizma i sadašnje vreme. U vreme socijalizma i komunizma predsjednik opštine je imao daleko veća ovlašćenja, gde je mogao od svih firmi, jer su bile društvene, državne da ih tako nazovemo, mogao da uzme slobodna sredstva i da ih upotrebi za izgradnju nekog novog pogona za proizvodnju i da ga napravi. Tako je na kraju pomagan 1. maj, tako je pomagan Tigar i tako dalje i tako dalje. Sad to vreme nema. Mi nemamo pravo na to. Sad, kažemo, dinar građana. Vi nemate pravo čak ni da se mešate u njihovu politiku. Tako je. Dinar građana. Znači, taj dinar građana možda koristimo u infrastrukturu. Da ulice asfaltiramo, da krećemo, da farbamo i tako dalje. A ne možemo da izgradimo fabriku i da damo nekome. Na što bi to ličilo? Znači, tu mešaju lončiće, babi žabe, postavljaju ustave iz nekog vremena i pitanje iz nekog vremena, koje je davno prošlo, i u ovome sadašnjom vremenu se negde nalaze. Ali mislim da je to tendencijno, da to nije... Budžet je pokazao, da tako kažem, dominaciju u relacijama, s obzirom na glasanje 35-6, a sa druge strane je pokazao da ste pokušali da u svim sferama života razumete ljude. Pa sam budžet, ako ko želi da pogleda taj budžet, a svak može da dođe u situaciju da pogleda, moći će da se uveri da u njemu je sve upisano, ono što je životno, ono što je bitno, da li je to u pitanju sporta, da li je to u pitanju socijala, obrazovanje. Malte, ne, ja bih ga više nazvao programski budžet nego budžet linijski, kako ga neki zovu i tako. Mislim da je on i nekako programiran za ovo, za ovo, za ovo, za ovo i tako da. Što je po meni dobro i tako to treba. Kritike na kontu toga budžeta, mislim da su samo zlurade ljudi koji ili nedovoljno to pročitaju, a kritikuju, pa i ne znaju šta kritikuju. Preskakali stranice. Ja da vam dam podatak, recimo, od tih 6 sednica, da je negde potrošeno blizu 1 tone papira. Znači, materijala koje se štampa za odbornike, da bi dobili, da bi se upoznali, da dođu na skupštinu, da to nešto malo pročitaju i da dođu na skupštinu pripremljeni i da mogu da komentarišu. Kraj godine, obična je praksa, da vi ste procenili, da pogledamo u narednu, da poželimo jedni drugima, da budemo ljudi, život brzo prolazi. Nažalost, juče se dogodila ta tragedija koju smo svi doživjeli na svoj način. Pokojni Dejan Živković, načelnik opštinske uprave, jedan od vaših saradnika ovde, je nestao. Dakle, život prolazi veoma brzo, pa u kontekstu svega toga što smo još jednom po ko zna koji put spoznali, da pogledamo u 2016. i da jedni drugima poželimo da budemo korektni među sobom, da budemo ljudi i da radimo za ovaj narod. Pa, pokojni Pavle, patrijarh, je lepo jednu izreku rekao, budimo ljudi. Iako smo Srbi. Neću da upotrebim. Ja sam to rekao. Iako smo Srbi, iako smo narod. Iako smo narod. Iako smo građani. Da kažemo tako, jer podrazumijem sve tu građane ove Republike Srbije. Treba da se spustimo malo na zemlju. Treba da smirimo sami sebe, da razmišljamo, da ne žurimo nigde, jer nam to neće doneti. Kad kažem da ne žurimo nigde, a to je da ne upotrebljamo svakakva sredstva, što su i nedozvoljena i dozvoljena zarad nekog cilja, jer ćemo sami sebi stvoriti problem. Ja bih samo svim građanima jednostavno poželeo da što bolji život je moguće imati u ovim trenucima, jer je vrlo težak period, da kažem tako. Svedoci smo svega ovog funkcionisanja
i u našoj državi i oko nas i šire i tako dalje. Znači, broj jedan je mnogo zdravlja, a ostalo, ne znam, trudit ćemo se svi da uradimo što više, ono što je u našem domenu, ono što je u našoj moći. Gledat ćemo svima da pomognemo, onoliko koliko se može pomoći, ali pod broj jedan, puno zdravlja. Da. Hvala vam lepo za razgovor i želim vam najpre dobro zdravlje, a potom da nastavite da ovako uspešno radite na svojoj poziciji. Hvala i vama i vama sve najbolje vašoj emisiji i vašem radiju koji dugo traje i mislim da će trajati i treba da traje još dugo, bez obzira sad kamera ne gleda vas, gleda mene, ali mislim tu su te godine kada da traju vam još mnogo dugo.